pozdravi jahači, rumene kadulje. Evo nas u Istri, idemo vozit staze u Grožnjanu. Ne možemo se jednostavno odmaknuti od nje. E, sad smo na mjestu. Mi smo fulali upad. Tu je ova čeka. I onda tu ulaz. Ponavljam, i da odvozimo samo jednu i nema vremena, nema veze. Po meni. Drop. Drop, drop, drop. Kanal. Drop. Drop. Ideš. Previše kanala. Sad vidim zašto. Već godinama nema na videa. Jer se ljudima ne da vozit od kanala koji su napravljeni. Drop na dropu i kanali. Znači, ona staza je došla tu. Ne znam, ja mislim da je ovo. E, to je to. Дюрия гума.
počela puštat pa smo stali. Ja sam imao file error na GoPro, pa mi je vrisnula baterija, tako da ne znam hoće li uopće biti prvi dio fajla. Ako ga ne bude, čisto da znate, evo nas na Kalčini trailu, Đuro vozi, jer je on ovdje već bio, a ja nisam. Imaću uvijek ja iza prvi. Malo cisce bliže preko korijeni gore. Nije dramica. Gore gore pirala. Pedala. Ja ću ovo tu linije. Ok. Grana. Stani, čekaj. Previše to pušta, meni se čini. Previše pušta, bez zanja. Tamo kraj nema jako dugo ni do kraja ovog segmenta. Ha, mislim. Hajmo sad na dnu ovog segmenta pa ćemo napumpati jače. Ajde, ubaciti još prvi, jebi ga. Da. Ajde. Ne, ja sam sad bio dojde. Hvala me od lupa. Ovo je sve najs. Hop. Aha. Tu je neko napravio novu liniju. Dobar si, vozi, vozi. Okej, okay. Ovo nisam očekivao. Takve stvari se dešavaju. I dešavat će se. Treba se pomiriti s time i uživat. Danas je bilo dosta hajkanja, jer sam našao neku glupu cestu. Za ići nazad, ali jebi ga. Drugi put će biti bolja.